Ja bi došao policiji i rekao, ok za drogu, ok za novce i ok za oružje. A vagu mi vrati, ne seri, jebana žal. U dućanu sam je kupio, jebana. Ne, ali super mi je kako je kod nas policija stroga. Prije par tjedana su mi ukrali bicikl u zgradi. Iz zaključane prostorije netko je otključio vrata, ukrao bicikl, zaključio vrata nazad. Mislim, ne znam je li trajna posudba ili je ukrao. Zovem policiju i kažem kao, gle, krađa je, ali je netko s ključem otvorio, tako da idemo od stana do stana i naći ćemo bicikl, kao. I policajac kaže, nema šanse da ga nađemo, kao, pozdravi se s biciklom, ali ova lična karta ti je istekla, to ti je 3000 kuna kazne, Rekao, drago mi je da svoj posao shvaća ozbiljno.